možeš da kontiš iz mate, a? Malo, zdravo. Moj pseudonim je Cyber B. Bavim se kompovima 5 godina. 85. sam godište i idem u prvi razred gimnazije. Malo ste nas spremili, ovo mašina. Malo igrajte. Wait. Mora da ste smestili već nekog trojanca. Kakvi to je? Čista mašina, a? Da ne gledamo mi. Pogledaj. I šta ćemo sad da radimo? Pa ništa, igrajte se vi, pa ćemo posle malo četamo, pa ćemo onda vas razbijemo. Ne ubacujemo mi ljudima trojanci, nemojte nas da spuštate na taj nivo. Pazi, mi uradimo trojanca koji radi za nas, šta ja znam, neku ubaci svom prijatelju, nazovi prijatelj, trojanca. On šalje? A on, osim što šalje Prijatelju? prijateljevom prijatelju, šalje i nam. Tako da mi samo čekamo. Sad ćemo da pokažemo kako rade naši kreovi trojanci. A šta mi treba da radimo? Da sedite i da se igrate škopu. Ajde. Sad ćemo malo da im otvaramo i zatvaramo CD, da im palimo, gasimo monitor i to sve sa mojim trojancem, da posle ne bude komentara tipa vidi ove lamere i tako, možemo i source da pokažemo. I zaraziš komp profesorke hemija, ako mrziš hemiju, znaš, a ona štampa na kompu pitanja, čekaš sina na netu veče pre kontrolnog, skineš kontrolni i možeš i da se ofajdiš, da prodaješ u školi, kapiraš? Sad ću da instaliram plugin za poigravanje sa žrtvom. Ovo će kao nešto da nas zezaju, mislim, ali evo, već se snalazimo u ovom mircu. Da. Pa izgleda su lameri, da nisu hakeri. Pa seljak, neznalica, nema pojma, puva se, misli da zna mnogo, u stvari on i sam zna koliko ne zna. Meni su govorili, Lamer je jedan uglavnom najveći paceri, znaš, znam za nekog da nema pojma sa životom i baš ono da se puva žestoko, a meni kaže kao je Lamer. Ja sam napisao ovaj plugin, će sad da se instalira. Prazne prednje. Izgleda da ovaj komp čist, da nema trojanca. Ili oni ne znaju da ga upotrebe. Neka šema da ih kao isteramo iz kanala, sad ćemo da vidimo da li to radi. Opa, šta je bilo, momci, gde ste? A? Jeste na Ircu, a? Samo polako. Opušteno komp. Malo bre, deco. Samo mi malo da provalimo. Počnite da se izvinjavate. Dođi da vidiš na kontinentni sajt. Dođi. Evo čime se deca zabavlja. Ušli smo im u komp. Pa znaš, ribe se pala na hakere. To ti je fazon. U stvari ne Ribe ilegalci. vole ilegalu, znaš ono. Vole dok su na netu da budu pored nekog koji mu uliva sigurno, znaš. Kad ih dira neko kao, skini ovog. A se vi osjećate, vi ulivate sigurno. Pa baš i ne. Kako misliš, pa baš i ne. Sharing je bio uključen, pošto smo igrali Quake u mreži. Sharing ostao uključen, oni su ušli u sharing i mi smo isključili sharing i to je to. Šta ste vi nama mogli se snapchatali po disku? Šta ti znaš šta smo mi mogli? Mi njih rokamo, oni se brane, to jest brane se. Ništa se mi ne vidi. Pa zna, zato što ne znate da se brane. Tada sam na njihovo mesto iskulirao bi, ugasio bi komp, ali vidi, uporni su, svaka im čast. Alo, dete. Ajde, ugasite nam vi komp kad ste tako moćni. Ajde da vidimo. Ali su neki jaki, ja? Komp, pogled. Jaki su pusti. Čisto se vidi da ga... A šta? Čekajte, hoću da ugasim komp. Ali ne? Ne. Joooo. Sad smo im resetovali kompjuter, čekamo ih da dođu opet. Vraćamo se, evo ti za nas i Windows. Sad ću da mu nađem tog trojanca da ga izbacimo. Sad ću da vidiš šta mi znamo. Sad ćemo da im puštamo glas nekih bebica i da im otvaramo, zatvaramo CD i miša i sve će odjednom da im odlepi tako da su gotovi. Evo, kazao mi je miš. Pale gase monitor. Pale gase monitor. Honey bun sugar pop, hum, you're my sweetie pie. Pa no,
ovoj mašini stoji server od Trojanca, odavde imamo remote control, odavde upravljamo Trojancom i njihovim kompjuterom. Da vam